Stariji razredi će ići po kombinovanom modelu. Isto se dele na grupe, od petog do osmog sva odeljenja će biti podeljena na grupu A i grupu B, ili prvu i drugu grupu, s tim što će jedne nedelje prva grupa dolaziti na nastavu u školi ponedeljak, sreda, petak, a druga grupa utorak, četvrtak, a danima u kojima ne dolaze u školu će slušati online nastavu, RTS časove i imaće onu podršku od sat vremena od strane nastavnika, a naredne nedelje se rotira, odnosno grupa B dolazi ponedeljak, sreda, petak, a grupa A utorak i četvrtak. Oni će isto imati, dozvoljeno je da imaju više od 5 časova, tako da će imati sve časove redovne nastave ovde u prostorijama škole. S tim jedino što neće biti svakog dana.